Jesen ne može proći bez mirisa pečenog kestena. Volim da ih pripremam kod kuće, ovog puta ne koristim rernu, već sve radim u tiganju. Biće vam potrebno 400 g kestena. Ispraću pod mlazom hladne vode. Kada je kesten dobro opran, svaki sečemo dozgo u obliku malog krsta, kako bi tokom obrade lepo pukao i ravnomerno se ispekao. Obožavam onaj trenutak kada jesen zamiriše na ulici i kada se iz daljine čuje pucketanje kestena. I upravo taj miris donosim u svoj dom. I zato želim i sa vama da podelim ovu varijantu pripreme kestena kod kuće koja je zaista fantastična. Sada kesten prebacujem u tiganj. Pa dodajem 200 ml vode. Uključujem vatru na najjače. A kada dođe do tačke ključanja, vatru smanjujem na srednju temperaturu. Kesten se kuva u vodi nekih 15 minuta. Za to vreme isparit će sva tečnost iz tiganja. A nakon isparavanja tečnosti opraću kesten na kratko pod mlazom hladne vode. Tiganj ponovo vraćam na ringlu i opet dodajem 200 ml hladne vode. Sada dodajem 1 kašiku prah šećera i kašičicu cimeta. Prah, šećer i cimet daće kestenu posebnu notu. Miris i ukus lepši od bilo kog kolača. Sada opet uključujem vatru na najjače. Promešam kašikom. A kada dođe do tačke ključanja, opet smanjujem na srednju temperaturu. Nakon 10 minuta promešam. Sada vatru smanjujem na najniže i dodajem 30 g putera, daće kestenu divnu kremastu punoću i sjaj, a miris postaje neodoljiv. Također, čišćenje samog kestena bit će mnogo lakše. I nakon kratkog mešanja, kada se istopi puter, isključujem vatru i ostavljam još 2-3 minuta na ringli. Tako da je kesten gotov i spreman da se proba čim se malo prohladi. I zaista je jednostavan način pripreme, a ukus fantastičan. Na mom kanalu Enina kuhinja Eni's Delight također možete pogledati i drugi video pripreme pečenog kestena, ali u rerni bez prethodnog kuvanja. Evo, kesten je na kratko prohlađen i spreman da se proba. I voljela bih da čujem u komentarima kako i vi pripremate kesten. Da li ste već probali sličnu varijantu i da li ste pripremali kesten u tiganju? Brzo, lako i jednostavno, a ukus je neodoljiv. E pa, dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja Eni's Delight za još puno ukusnih i vrlo kreativnih ideja. A mi se vidimo ponovo uskoro sa nekim novim i interesantnim receptima. Do tada uživajte u svakom zalogaju ovog preukusnog kestena. Prijatno!